Saslušan Uroš Čertić. Oglasilo se tužilaštvo. Postoji sumnja da bi mogao da ponovi delo. Poznati kaskader ponovo je u centru pažnje. Njegovi sukobi nikada ne prestaju, a sada je drama otišla korak dalje. Uroš Čertić uhapšen je 27. novembra 2025. godine zbog sumnje da je naneo lakše telesne povrede. Prema zvaničnom saopštenju prvog osnovnog tužilaštva u Beogradu, osumnjičen je da je došao do stana oštećenog A. Žartan 1994. Posle kraće rasprave ga udario više puta rukama i nogama, a zatim izvadio mačetu i posekao ga u predelu usana. Tužilaštvo je odredilo zadržavanje od 48 sati i predložilo pritvor. Razlog? Postoje okolnosti koje ukazuju da bi Čertić mogao da pobegne, da utiče na svedoke, pa čak i da ponovi delo. Javnost je odmah reagovala. Jedni ga vide kao provokatora, drugi kao čoveka koji stalno upada u nevolje. Napadnuti momak dao je izjavu za medije. Rekao je da je sukob počeo zbog motora. Video sam Uroša kako šutira svoj motor nasred ulice. Sprečio sam ga. Posle je rekao da želi da se otarasi vozila, da nađemo kupca i podelimo novac. Umjesto dogovora, nastala je drama koja je završila fizičkim obračunom. Čertić je poznat po burnom temperamentu i javnim sukobima. Njegovi problemi nikada ne prestaju, bilo u javnosti, bilo van nje. Ovaj slučaj samo je još jedan dokaz da se privatni konflikti brzo pretvaraju u naslovne vesti. Šta dalje? Sud sada mora da odluči da li će mu odrediti pritvor. Ako se to desi, Čertić bi mogao da ostane iza rešetaka dok traje istraga. Ako ne, branit će se sa slobode, ali pod budnim okom javnosti. U međuvremenu, mediji prenose da je ovo samo nastavak njegovih ranijih incidenata. Uroš je već bio poznat po sukobima u realitiju, ali sada se sve prenelo na ulicu. Njegova reputacija kaskadera i javne ličnosti sada je u senci krivičnih prijava. Za javnost, ovo je još jedna epizoda u nizu, za njega možda najteža do sada. Ako mržnja ima lice, onda je to sukob koji se ne završava. Uroš Čertić je ponovo u centru pažnje, a pitanje je da li će ovaj put uspeti da se izvuče ili će drama završiti iza rešetaka. Šta vi mislite? Da li je ovo samo još jedan incident ili dokaz da Čertić ne može da se kontroliše? Pišite u komentarima. Ako želite još celebrity vesti i ekskluzivnih priča, pritisnite subscribe. Novi video uskoro.